Pozdrav ljudi, danas pravimo veganski hot dog. Znači idemo lagano sa viršlama, one bi po receptu trebale da budu veganske, ja ih nemam, tako da bit će dobre i ove piu piu. Ja naravno uvek volim da iznenadim i da dodam nešto svoje u recept, tako da dodat ćemo malo rukole i ono što je meni nezaobilazno, što ja baš onako volim, to je ovaj sušeni list bokvice, jako je dobar i zdrav. Podrazumeva se naravno da ste viršle skuvali pre upotrebe. Hleb naravno ne mora biti bezglutenski, može ovo obična kifla, jer na kraju krajeva pravimo veganski hot dog. Dok se viršla kuva, pripremite kečap koji će nam trebati, naravno tu je senf nezaobilazni i presecite ovako kiflu po sredini. Evo, nakon desetak minuta viršle su skuvane. Ja sam nažalost malo kasno shvatio da se ova viršla baš i ne uklapa ovde, kao što vidite predugačka je, pa ćemo je sada skratiti. E sad, nakon što smo viršlu skratili na odgovarajuću dužinu, počinjemo da ređamo viršlu u kiflu, lagano, kao što vidite sada bez problema može da stane da se uklopi. Zatim stavljamo preko malo rukole, samo polako. Vidite kako to sve lepo izgleda. Nakon toga idemo sa kečapom, naravno nećemo preterivati. Odlično, mislim da je to sasvim dovoljno. Zatim stavljamo senfa. Tako. I za kraj ćemo naravno staviti malo sušenog lista bokvice. Nemojte preterivati naravno, jer ona nadima. Evo ovako. Divno. Sad sve to lepo lagano preklopimo, malo pritisnemo. I spremni smo za uživanje u veganskom hot dogu. Ljudi živi, zdravi mi bili i zapratite me do sljedećeg recepta. Prijatno!